Dobar dan, dragi naši gledalci. Ja sam Katarina Grujić. Ovo je moja sestra Bojana Grujić. Hvala svima. Gledajte emisiju Kviz, pa da vidimo kako se Bojana i ja poznajemo. Ko ću ti, Bojana, prva? Ajde. Ajde ti. Ja da probijem led, da. Pošto vidim da ćemo ovaj, da budemo najgore u ovoj misli, ne znamo ništa jedno drugoj. Ajde, prvo pitanje kažem. Jedan od mojih najvećih hitova Lutka izašao je na iDJs video kanalu. Koje godine? Ne znam. Rođena sestra. Koje godine? Koje mi je to pesma po redu izašla, druga? 2015. 2014. Dobro, godine da. Izašla iDJs i snimao. Da, i to smo snimali u onom dvorcu i kako ne znaš ti ništa. Čak smo imali... Čak smo imali ovaj poznate manekene u spotu. Da, toga se sjećam. Jedan od tvojih hitova je pesma Greška. Za kog tvog bivšeg ti često govorim da je bio greška? Za mog bivšeg da, ti govoriš za da tvog. Za kog tvog bivšeg ti često govorim da je bio greška? Ja neću, ja to znamo tačan odgovor. To znamo tačan odgovor, ali ja ime neću da pominjem. Molim te, bar prvo slovo. Susedna država. To smo svesni svi da je to i moja najveća greška i to je Bojana isto svesna da je moja najveća greška. Dobro, ali susedna država, jedno... malo još moraš malo biti još preciznije o tom. Malo. Zaborala sam se tako to. Da, ne volim da pričam o tu temu, ali mislim da prepostavljaju se da znaju Crna Gora, da. Mogu sad idem? Eto. Da, pljas. Tamo gde su zatvorene granice. Tamo gde su zatvorene granice prema nama. Eto, odatle to je bilo pre 4 godine ta greška koja se više nikad u životu neće ponoviti. Oko čega nam se često sukobe mišljenja? Oko svega. Ja mislim da je to pravi odgovor, to sad se da kaže. Odgovor je tačan. Pa ćemo iskreno. Ajde, ko? Po uglavnom u vezi mojih... Ljubavi. Pošto njoj ništa se ne sviđa. Ona kao da bira za sebe, znaš. Ali dobro, nema veze. Mislim, nismo se dugo posvađali. Da. Ali jesmo oko toga. Koje godine sam se bavila modelingom? Pa ne znam ja tačno koje godine je to počelo, znam da si se možda od 15. godine bavila. Od 15. Ne, pogrešila si. Kako, 15. godine, znam nije bilo... Ne. Ne. Nego? Od 17. Do koje godine? Ne znam. Dobro. Ja sam mislila da je bilo od 15, ali ti kao što se od 17, dobro. Da li više volim da se muvam ili da pijem? Pazi što ćeš da kažeš. Pa definitivno... I ono drugo! Definitivno da pije. Ja samo ti što sam misli. Ajde da kažemo da je tačan odgovor, možda više da pijem. Da. Da izlazim, a ne da se muvam. Dobro. Kome roditelji govore da je bolji vozač, tebi ili meni? Pa naravno ti. Naravno da je Bojana ovaj, bolji vozač. Bojana dobija nene slomove kad sedne sa mnom u auto. Zašto kočiš, zašto ovo, zašto ono? Ali definitivno... Pa, sa mnom dobro, naravno, uči da duže. Vozi, sa mnom učiš da voziš. Ja znam da vozim. Ja samo nisam htjela sa tatom nikad da sedem u auto jer tata je nju naučio i vrištao je svaki put na nju. Ja sam rekao, ako meni budeš vrištao, ja ću da izađem iz auta i neću više da vozim. Tako da Bojana mi je sad, da kažem, učitelj, instruktor i pazi da ne vozim 200 na sat. Najskupi poklon koji sam dobila od partnera. Bilo ih je dosta. Sad ne znam zašto da se odlučim. Ali mora da se kaže šta je bila. Pa pitanje glasi najskuplji poklon koji sam dobila. Mora, znači. Pa ne znam, eto nek bude nakit. Nešto od nakita, da. Da. Nestašluk koji smo kao mlađa napravila zbog kojeg smo bile kažnjene. Pa ja znam za nestašluk da si ti dobila batine kad si mi prerezala prst sa lancem, pošto inače dobili smo batine. Bicikl smo dobili. I naravno, ja sam unazad vozila, ne znam što sam, pošto naravno na 4 točka sam ja dobila, jer sam bila mala. I ja sam išla i Bojana htjela da mi imitira i ona da unazad vuče lanac, rekao nemoj da radiš, ja hoću da pipnem lanac. I ona je naravno unazad namjerno i prekrešla mi ceo prst, tako da je tada dobila batine, ali ja mislim da nisam nikada.
Bile smo i kada. Da, je, uglavnom kao mala sam volila da je mnogo, mnogo imitiram. Sve što radi ona moram da radim ja, to je bilo... I to nju nerviralo i izbacivala mi iz sobe. Uvek nije mi dala se družim s njenim drugaricama i tako. Da izlaziš? Ukratko. I nije mi dala da izlazim s njom. Da, htjela je non stop svude. Inače, Bojana je imala veliku želju da bude pevačica. Kad sam bila mala, mala. Kad je bila mala, budva, stena, hoće da snima spot, tata je snima, ona nema prednja dva, tri zube, mislim tako, spomnila se bile kao, gori more, tope se planine, i tako pevala da sam mala da bude pevačica. Ja, Dragana Mirković, Dragana na stolu. Mirković, da, na stolu, ja, padanje tako. Sa stolice i tako to, ona je to obožavala. Kada si me posljednji put videla uplakano i zbog čega? Svaki dan 200 puta, kao da nas ovo je preživljala. Ne, kada sam je stvarno posljednji put videla uplakanu i zbog čega? Možda prošle nedelje. Što? Verovatno mi drmo PMS, da, pa sam onda ne. Bila si pod stresom zbog izlaska pesme, zato si splakala. I zato si se bila nervozna, eto to je to. Ne, bila sam možda nervozna zbog... Ne znam da li je bilo nešto oko spota, da li je kasilo ili to, pa me možda iznerviralo, plus PMS i verovatno sam doživljavala ove nevne zbog slobove pesme, zbog pesme. Pa dobro. Nikad zbog ljubavi nikad ne zbog ljubavi, ne. Pa i realno, ja nikad u životu nisam plakala zbog ljubavi, samo zbog PMS-a. Ko je strožiji prema mom sinu, Lavu, ti ili ja? Ja naravno. Ja naravno, kad god imam priliku, odmah vrisnem. Lave! Ali dobro, zato što si ti mama, pa si nekako... brižna i sve mu dozvoljavaš i malo ste ga razmazili, ali ja sam onako... Katarina je stroga. Da. Stroga i tako treba, ali ga volim najviše. I ovo pazi šta ću da kažeš. Na šta najviše trošim novac? Na garderobu. Da. Ako je konkretno, onda su to cipele. Da. To je istina, imam preko 200 pari cipela i stvarno mislim da mi fetiš. Da su mi fetiš cipele i možda torbe, ali najviše za cipele. Bojana dobije na jedna snove kad uđem u ranju, imaš ih 10 istih, ne može to, bacaš pare. I tako. A, koja mi je omiljena tvoja pesma? Evo ti na dno. Ne. To si uvek snimala. Greška. Ajde, pokušaj. Čekaj, greška pesma ili sam pogrešila kao pogrešila greška? Pogrešila si pesmu. Joj, ne znam, dok ne spavaš. To što posle da snimaš na radiju, Bojana, dok vidno spavaš. Ne, pogrešila se. Drugovi. Da. Od kad? Od uvek. Majke, ja vam se kuram da nikad u životu nisam čula da je njena omiljena pesma Drugovi, ali majke mi. E pa, dragi moji, to je to. Vi ste gledali emisiju Kviz. Nadam se da ste uživali i da ste vidjeli koliko se Bojana i ja ne poznajemo, poznajemo, ali najbitnije je da znate da se volimo najviše. Ljubim vas, Bojana Grujić i Katarina Grujić. Ava.